Lisice, pa ti ovde u te totalno manekenske vode, znači? Manekenske vode od mene komparava sa zadovoljstvom i velikom onakom potencijalu, entuzijazmu koji me povukao u to. I kako je bilo? Kako znači, bi se zapela na modne piste ili si je bilo nekako? Za mene to, toga tiče nema, jednostavno kad je recimo show u pitanju, ali ovo je prvenstveno na događaj koji je za pamćenje. Velika čast, privilegija, zadovoljstvo dobiti priliku za tako nešto u vlasništvu mi Svetlane koja sve to drži. I naravno devojke koje su nikad bila lepše za 25 godina njene karijere i održavanje tog Miss Balkana, koji tekako treba ulazimo polako i 26. godinu. Velika je čast bila dobiti priliku učestvovati i poneti tu titulu zvaničnom iz Balkana. Ali bila si kod Susane Perić na Moneriju. I to smo, eto, što bi rekli, znaš kako iznena da se dogodilo preko noći, ali tako neka euforija, žar, što bi rekli, prosto za nekim, eto, događajem odmah nakon ovoga, što bi rekli, poklopila da se sve kockice upala kašika ili sve kiromet, kako se kaže. Ovo je bilo je, boga mi strava, ekskluzivno veliki pozdrav ovim putem i za Miss Svetlanu i Susanu Perić, koje su to sve to priuštile i dovele zaista na neki zaseban i prosto usijan nivo. Ja sam se onako baš oduševila. E, mogu da te pitam ovo. Kaži. Ti si nekako prošla taj reality, da kažemo tu reality priču. Naravno. Nisi ušla u zadrugu, zbog čega? Pa znaš, ako nekako su se okolnosti više namestile na ove neke stvari, modeling, ovaj, niz koji je protekao savršeno, kao i revije. Ovaj... Jel misliš da bi da si u zadruzi bila, recimo oni imaju one njihove izbor za mis i mistera? Pa znaš, kako uvek to pratim iz godine u godinu, pošto je to kod njih tradicija, naravno. Studone ja volim onako čisto i show, nemam ko opet se ne sjedim se ničega, pokazala sam u parovima od glave do pete, tako da... Znači, jedno... Miljana Kulić ti ne bi mogla da pariram? Pa znaš kako, po izgledu svakako da, sad zavisi koga, ko, koliko, na koji način prilači. Što se tiče građe, videto da sam totalno druga hemisfera, ali naravno kako bi se s opršenjem skinula, tako da ja nemam problema sa tim nikakvim. Ljudi su bili šokirani kada si ti završila na kraju sa Kobrom. Da, da, da. Koji je veće stariji od tebe? Pa, 40 godina okruglo, što bi rekli, ali mi onako uopšte tu razliku godinama ne primećujemo, obzirom da je on sasvim nekog nivoa mladića, tako se ponaša, ja sam još uvek mlada, hvala Bogu, kliknuli ko dan i noći. Čekaj, da li planirate porodicu, da li planirate djecu? O tom potom, trenutno nekad bude prilike, za sada smo samo, što bi rekli, skupa, hvala Bogu, slažemo se, sve je, što bi rekli, cakom, pakom, na sjednom nebu i da smo živi i zdravi, ma, tako da... Ma ti se vodiš onom narodnom, bez starca nema udarca. Bez starca nema udarca i što mi je na Kosić ima pesmu, kako se stari kaže, čovjek. Stariji sam čovjek. Da čekaš više stariji sam čovjek. Stariji sam čekam, stariji sam čovjek. Ja vam te pitam nešto, s obzirom da si, kroz parove, sam non stop vodila polemika, da si nevina, da kroz si nevina, što bi rekli. Da li zale... je to završena priča sad? Pa na, odavno sam dala zvaniče informacije kad sam izašla iz parova što se desilo ne planirajući, to je najbolj kad se desilo ne planirajući. Kad osjetiš čoveka s kojim možda da, ovaj, što bi rekli, eto, ostvari, što bi rekli, sras, poznala sam svojih 25, nepunih 26 godina, inače da izgubila sam nevinost, tako da sve devke koje to učine sa momkom koji nije pravi, čisto tako da bi to probao da bi se hvalile, nema potrebe da se shvališ s tim, nego kad osjetiš potrebu za tim. Tako da to je velika razlika, tako da sa jednim sam jedinim, doduše sve što mogu da opišem jednoj reči sam prezadovoljna čovekom s kojim sam. Bravo, baš sam jedan. I ti si, evo da kažem još, pored toga, svi negdje navode da si ti možda iskoristi sa Kobrom. Kažu centar, stan u centru grada, pa, kako... obili će venac, kažu valila se. Ajde, demantuj to, molim te, pa, znaš kako? Da a, može da bude, i što bi rekao i koliba, može da bude i pećina. A u pitanju je da ne menjam momke da bi bila po portalima, da sam bila sa njih 10 za 10 dana ili sa njih 10 za mjesec dana, već imam je sa jednim s kojim sam sve što mi treba, ne izlačim gde ti iskoristi što bi neki radile da bi zadržala, ako se tako već polemiše preko društvenim mrežama, svi pratimo, naravno sve postalo i te kako javno, kad jedu, piju, kad se sa proštenjem ovaj, maze i tako dalje. Onako u nekom verbalnom, pristojnom smislu govorim, znači mogu jako, mnogo drugačije i jače, a s obzirom da je portal u pitanju, je treba da se bude jako nezavisan, odnosno na druge. Samo kažem, jedina stvar zbog koje sam je ljubav. Tako je. I zbog toga treba svi da budu. Tako je. Koliko si ti mlađa od Kobrine ćerke, Anastasije? Anastasija, s obzirom da ona 85, valjda 10 godina, ako sam je 95. Pa, znaš kako, sve komplimente koje možda uputi su sasvim u granicama normale, a do tih stvari, recimo, eto, nismo došli čisto kada mi uputi, iako dođe do toga nekada ako ja nečem ili čisto onako, prođe onako čisto rečeno, ali u pozitivnom smislu kao komplement,
nema potrebe za tim, svakako jako se gotivimo, jako volim i njegove ćerke, obe, Anastasiju i Elisavetu, tako da uvek se vidimo, vrlo rado pozdravimo, popijemo po koju kafu, kolač, izađemo, vrlo rado. Ručak i tako dalje. Šta spremiš obično za kafu? Znaš kako? Šta Anastasija voli da spremiš? Pa uglavnom spremamo zajedno, recimo neku piletinu, što se tiče građana je fantastično, manekinka je u svojoj struci, tako da velike pohvale za njih izgled što zna svako davno, vodi se, već na, znači vodi emisiju na redu i takako znamo jednu liniju, samo zdravo. Tako je, odlično, super, hvala ti. Hvala ti puno. Uvek veliki pozdrav za vaša za vaše ove Srbija šubizi, svetski rado, veliki pozdrav od Ivane, ova mala kao kamer što govore. Bravo.